metod. I idemo na predloge za proteklu nedelju na mestu broj 1. I čini se da je ta politika pojela to sećanje, to se desilo pre samo 7 dana i čini se da smo se toliko razboleli da sve što je neobično postaje obično i da nam se čini da nije bilo ništa prirodnije nego da Novak Đoković osvoji još jedan Grand Slam i da vaterpolisti osvoje zlato i da rukometaši osvoje srebro. To je sve za nas ništa prirodnije. Predlog broj 1. Dobra. Na mestu broj 2, sasvim neprirodna pojava, sneg u februaru, predlog broj 2. Minus 36, čoveče, jedva smo peške došli do Senice. Imali smo neke obaveze. Je li teško gore? Jes, nije očišćeno i ono što je očišćeno usko, da se razminu vozila ne mogu. I ovaj mraz? I ova mraz, tego i katastrofa. Gvožđe mijenja oblik ljudi na ovu temperaturu. Pa zapanju nas je ponoć nego februar. Šta da radimo, takvi smo. Zapanjuje i putari sve. I temperature niske i ne može što da se... Sve što vi znate, ja znam i pregovoram se od sam putoram. Biće. Ja se nadam da će u toku dana svak uška mesta raščistiti. Katastrofa. Lepo. Ste zadovoljni kako službe rade svoj posao oko čišćenja? Pa dobro, mogli bi malo bolje, ali sve mu lepo je. Kad sam krenula, bilo je rano ujutro, bilo sve u redu, ali sad je katastrofa. Ovo je skroz totalno. Šta bi bilo kad bi bilo veći sneg, samo da ih pitam, ništa više. Vozite vi danas, kako je bilo tokom dana? Katastrofa. 12-godišnji Semir Hukić iz Ugla, najudaljenijeg sela Pešterske Visoravni, svakog jutra na konju putuje ka školi u Karajukiće Bunarima. Konj mu je jedini vid prevoza. Hvali se da još nije zakasnio, iako putuje preko smetova visokih i po 5 metara. Veliki su metri, pošto ne mogu teški. A bolje s kobilom, a hladno. I zato s kobilom dolazim. Prošle nedelje se završila već poznata tema i protekle nedelje. Vlada otkupila Železaru za $1. Predlog broj 3. Zaista teška srca odlazimo iz Srbije. Nedostajaće nam građani kojima kao i vladi i samoj Železari želimo sve najbolje u narednom periodu. Ovaj potez nije potez u kome smo srećni. Ovo je naprotiv jedan trenutak kada se podsjećamo kako je ovo preduzeće bilo uspešno i na neki način se osjećamo žalosnim. Ovu odluku smo doneli zbog globalne ekonomske krize, a naročito zbog produbljivanja krize u Evropi. Ne treba izvlačiti zaključak da smo Železaru prodali za $1 jer ne verujemo u njenu budućnost. Nastupa novi talas krize. Ne obećavamo bajkovito rešenja, već tragamo za realističnim rešenjima. Ne obećavamo kao u prošlosti stotine hiljada radnih mesta, nego kažemo sad se moramo izboriti za očuvanje postojećih, moramo se izboriti protiv otpuštanja radnika. Suočavamo se sa teškim problemima, svi znate za problem Železare Smederevo, čak i kada nije naša krivica, mi moramo da rešavamo probleme koji su posledica kretanja u svetskoj ekonomiji. Ali ova fabrika Grundfos pobuđuje na novi optimizam. A kako stoji optimizam kod Miodraga Kostića, predlog broj 4?
iz mog ugla gledanja, 2012. je najteža godina ikada ekonomska. Ova u kojoj smo sada. U ovo u kojoj smo sada. Ne vidim ništa lepo na horizontu. Ja ću vam dati samo neke brojeve. 1.800.000 ljudi u Srbiji radi. 500.000 je u administraciji. Dakle, 1.300.000 ljudi samo je zaposleno u realnom sektoru. 800.000 ljudi je na zavod za zapošljavanje. 1.650.000 ljudi su penzioneri. Kada prepolovite tu administraciju, vidjet ćete da na jednog čoveka koji radi negde u privredi dolaze dva koja ne rade. To je neodrživ sistem. Ja se ne bavim politikom. Ja ne šaljem poruku mojim glasačima sada. Ja kažem samo ovako. Kogod misli da je to moguće, ja mu kažem to nije moguće. Znači neko mora kaže dosta. Da me viši. Sam. Govori se da u politici nema ljubavi, nego samo interesa. Ministar Mrkonjić ponovo to demantuje u predlogu broj 5. Da me brini. Da prenese ostalim diplomatama iz Evrope da osjećanje tog dana kada nismo dobili kandidaturu Ne brini se. bilo moje lično i nikako ne znači da ja smatram da nam Evropa ne pomaže, obrnuto. A moj dokaz da je to tako je izgrađen deo autoputa od Beograda od Subotice i sad gospodin Mac kad ide preko Subotice u Nemačku ide mnogo brzo. Protek nedelje nova ministarka spoljnih poslova Hrvatske Vesna Pusić prvi put u Beogradu i prvi put u emisiji Između dve vatre kod Ljubice Gojđić. Ajmo da vidimo kako odgovara na nezgodna pitanja i kako na nezgodna pitanja stižu ponekad i nezgodni odgovori. Predlog broj 6. Da li Srbi iz Hrvatske i javnost u Srbiji može da veruje u dobre namere za budućnost kada je reč o saradnji u procesuiranju optuženih za ratne zločine, ako se zna da je na prethodnim izborima učestvovala i stranka Branimira Glavaša, pravosnažno osuđenog za ratne zločine i da je izborna komisija odlučila da njegovo ime može da se nađe, on može da bude nosilac te liste. Ta stranka je osvojila 6 mandata, duplo više nego na prošlim izborima i kažu da je osvojila ubedljivu većinu u onim mestima gde su se upravo dogodili zločini za koje je osuđen Glavaš. Vi znate da Branimir Glavaš nije nosio liste. Dakle, Branimir Glavaš nije nosio liste te stranke. To su, znate kako idu ta pitanja, ja se sad tu vozim po Beogradu i gledam ogromne plakate Šešeljeve i u potpunom sam šoku sa tog stanovišta. Utisak nedelje je svakako i duel Dodik-Jovanović. Ono što se postavlja pitanje je to šta je to trebalo Dodiku, šta je to trebalo Jovanoviću i šta je to trebalo kome. Otkud to da je Tanjug organizator ovog duela, da li kako neki spekulišu iza Tanjuga stoji država i da li je država iz nekog razloga imala potrebu da Dobroveče, kako ste? Kako ste? napravi to suočenje i da li je htjela da ne pusti Dodiku ono što ona neće da i tako dalje i tako dalje. Bez ljute, ne mogu. Bez ljute. Ovdje je priča moja majka i njeni pobijeni, je to priča? Ja sam rekao i moji su pobijeni u drugom svjetskom ratu. A ja, šta je ovdje priča? I činjenicom. Vi ćete moje srpstvo da merite kako? Kako? Vašim glupostima, naravno. Jel tako? Naravno, vašim. To recite. Budite predsjednik Srba iz Bosne na takav način. Na koji način? Tim jezikom govorite. Pa ovo je naravno glupost koji govorite. Da ulazite u jednu činjenicu vaša. Nije bilo. O čem pričam? Pa pričamo o Mostaru koji nije grad. Pričamo o Bosni koja nije Bosna. Pričamo o onome što ste za sobom ostavili. Abstraktni. Ko? Abstraktni. Ko kaže da je Srebrenica genocid, on ne poštuje srpske žrtve. Čak ne poštuje ni svoju ubijenu porodicu. Je li to logika? To je sramota. Nikad tako niko u ime Srba nije govorio do ovog našeg doba. Nikad niko. O nama su, gospodine Dodik, najlepše pesme pisali Skender Kulenović, Ivan Goran Kovačić.
Ko u vašoj državi danas peva, kao što je Kovačić pevao u jami? Ko piše novu Stojanku, Majku Kneškovu? Vi pevate. Odlične pjesme, ne pevam sam ja. To će samo u vašem vremenu i pevati, dok ste na vlasti. Kad sa vlasti siđete, prema vama će se odnositi, ko što se danas odnose prema svema onima koji su na vlasti bili pre vas. To je rizik, ja to prihvatam. Ali ne odustajem da branim Republiku Srbiju. To nije vaš rizik, to je vaš hir. Vi ste tako odlučili. Vi ste tu Srbiju i Srbe zajedno sa drugima, ovakvom politikom osudili na slepilo. Nema života sa jednim okom. Nema. Ne mogu da bole srpske žrtve, a da smo slepi na bošnjački ili bilo čiji drugi. Malo stiše glad, ne moraš galamta ovde. Ali jeste vi bili u vlasti u Srbiji? Da, bio sam. Pa što nisi promijenio? Menjao sam, dok nas nisu poubijali. Sad promijenio, napravio političku preduslove da su ubeđeni. Oslobađajući onoga, spasujući zatvor. Pa naravno. Nemojte stvarno. Pa što nemojte? Pa mislim nije korektno, zaista da pričamo. Zašto? To je ta politika. Pa nije, ne možemo se... To je ta politika. Na mestu broj 8, na mestu broj 8 saopštenje Demokratske stranke pročitano na javnom servisu u 54. minutu, koje je mnoge podsjetilo na neka vremena koje su prošle. Predlog broj 8. Demokratska stranka pita kako je moguće da se za sve funkcije u zemlji kandiduje, kako kažu, najveća politička kukavica. Čovek bez ideje i hrabrosti, Tomislav Nikolić. Čovek koji godinama ne daje odgovor ni na jedno pitanje, koje nema stav ni o Kosovu, o Evropskoj uniji, ni o Mladiću, ima samo jednu ideju, da prebacuje odgovornost na građane bežeći od sopstvene nesposobnosti, saopštava Demokratska stranka. Iste partije pitaju da li iko u vreme najveće ekonomske krize može da zamisli budućnost Srbije, čiji bi premijer bio Tomislav Nikolić. Na mestu broj 9, pa ajmo da se izbacimo činjenice izvan politike i idemo u Kuršumliju, koja je po statistikama najsiromašnija opština u Srbiji. A da vidimo po čemu je najbogatija. Predlog broj 9. Ja ne znam da u Srbiji postoji opština da ima više crkava i crkvišta na svojoj teritoriji. Opština Kuršumlija ima 92 sela, skoro svako selo ima po jednu, a veliki broj sela imaju po 2 crkve ili 2 crkvišta. Da li je potrebno da toliki broj crkava ima jedno selo? Naše selo ima 3 crkve. Da, jedno je napravio čovek koji je poželeo da uradi nešto, da ostavi nešto iza sebe. Pa kako mi postavljate takva glupa pitanja, da nisu potrebne, onda ne bi ih pravili. I na mestu broj 10, opet možemo to zvati iracionalnošću, a šta je lepše od iracionalnosti? Hajmo da vidimo Amerikanca, najvećeg obožavaoca Novaka Đokovića, predlog broj 10. Djokovic, our man with the titanium balls of steel, has dominated Rafael Nadal. He is the most dominating tennis player that I have ever seen on a tennis court. He makes me proud to embrace the Serbian people. I am so proud to call myself a Novak Djokovic fan. I love Serbia and I love Djokovic. And I guarantee you, I will get to Serbia. Novak Djokovic, I love you. You are a brother from another mother from me. I love you. You are a tremendous human being.